Poštovani gledalci, kao što ste već navikli, svakoga meseca naš astrolog Ana Đuričić-Rakić, psiholog i astrolog, za vas priča o horoskopskim znakovima, tako da otvorite uši jer ćete upravo da čujete šta očekuje vaš znak u narednom periodu. Ana, pre svega dobrodošla na Hype i hvala ti što se uvek odazoveš našem pozivu. Hvala najlepše, draga Vanja. Pa kaže se obično ono kao lepe stvari, ne treba menjati, treba ih negovati. A tako da nastavimo sa tim lepim stvarima za koje se nadamo da raduju naše gledalce. Naravno, ali hvala Bogu da napomenemo da ima i onih ne tako lepih, ali mi ćemo to njima naravno sve da predočimo tako da budu oprezni ukoliko za to ima potrebe. Evo pa da krenemo od prvog horoskopskog znaka. Naravno, Ovan, prvi horoskopski znak i oni inače, kaže se, vole da predvode, nisi nijedan znak, naravno imate neke karakteristike, pa se razlikuje, nije slučajno dobio ime koje jeste i nije slučajno po određenom redosledu po kom jeste, tako da Ovan može da se raduje u mesecu novembru, naravno. Zašto? Zato što Mars je 5. novembra prešao u sazvežđe Lava. A šta to znači za one koji su malo upućeniji i koji vole da dobiju malo šire informacije? Donosi tu neku dodatnu energiju, bez obzira da li je u pitanju posao ili ljubav ili neki određeni razni ciljevi u životu. I kod Ovnova će se to najviše i najbolje manifestovati, recimo to 5. polje koje donosi neka različita zadovoljstva, ljubav, ljubav u najširem smislu, avanture. Sjajan period da mogu da ostvare nekakav bitan pomak u pozitivnom smislu, naravno, i u svom privatnom životu, u svom ljubavnom životu. E sad to recimo, pošto je život čudan ili čudestan, ima toliko raznih detalja koje nekog interesuje individualno, to može da bude veoma interesantan period za ljude koji se bave sportom, sportiste. Može da bude jako interesantan period, naravno, sad po kom redosledu za umetnike. Neki razni umetnici, pa i kad je muzika u pitanju, naravno, će napraviti značajne rezultate upravo u novembru mesecu ili će neki svoj visoki cilj ostvariti na najbolji mogući način. Dobro je i za učenike, polaganje raznih testova, proveru znanja i slično. Ovnovi koji negde preferiraju da dođu, a obično zbog svog temperamenta oni takvi jesu, brže do uspeha, sad će imati faktor sreće. Otvarat će im se ta neka različita vrata ili nameštat će im se okolnosti i najbolji period u stvari za njih je negde od 11. do 19. novembra. Naravno, neka povedu računa jedino o nekim situacijama koje mogu malo da im poremete zdravstvenu ravnotežu, ali to je kraj meseca, prosto neka žive malo urednije i disciplinovanije. Zatim, bikovi. Za bikove je naročito dobro naglasiti ili važno da, s obzirom da je ovo novembar mesec, pa škorpion je preko puta njih i to znači njihovo neko prirodno sedmo polje je izuzetno naglašeno. E sad, bikovi koji razmišljaju o nekakvom udruživanju, partnerstvu, šta god je u pitanju ili privatni ili ljubavni život, ovo je sjajan period da ostvare ta svoja partnerstva. Pa čak recimo, na primjer, neki bikovi koji razmišljaju o zajedničkom životu, formalno ili neformalno, nema veze. To su te neke zaista sada astrološke sugestije gledano generalno po horoskopskom znaku. Evo ovaj put ćemo se potruditi da im damo najbolje sugestije šta je dobro da u ovom periodu urade ili na što da obrate pažnju ili da ispotenciraju u svom životu. Ali isto tako, kao što kažem da je naglašeno to sedmo polje, neki bikovi mogu da dođu do odgovora da postojeći partner više za njih nije srećno rešenje. Znači, neki bikovi mogu da se odluče za prekid, jer se to simbolično ne možete napraviti novi početak ako ne prekinete nešto što već postoji u vašem životu. Zatim, njihov sjajan ili idealan period je period od 12. do 22. novembra i u tom periodu bih im sugerisala da se potrude šta god su njihovi prioriteti u životu, da se fokusiraju na to i uspeh sigurno neće izostati.
Zatim blizanci. Blizanci imaju tu sreću da će Merkur prilično aspektovati njihovo sedmo polje, a Merkur je inače vladar blizanaca. Oni jesu snalažljivi, naravno to su one opšte karakteristike koje važe za njih. Dobro se snalaze u komunikaciji, u organizovanju nekih raznih, da li poslovnih, da li privatnih priča i situacija, i oni mogu da očekuju da će njih pratiti dodatno uticaj faktora sreće početkom i krajem meseca. Venera prelazi iz sazvežđa Strelca u sazvežđe Jarca, tako da Venera u početku im donosi sreću, uspeh, radost, zadovoljstvo, šta god da je bitno u njihovom privatnom životu. Međutim, oni blizanci koji nisu u sebi još uvijek definisali ili odgovorili koga žele ili na koji način žele, sredinom meseca će ponovo imati neku ili introspekciju ili taj neki malo stresniji period gde će odgovore na ključna pitanja o ljubavnom ili porodičnom životu doneti kraj meseca. Idealan period za njih je od 4. do 11. i od 28. do 30. novembra. Zatim rakovi. Rakovi opet spadaju u kategoriju vodenih znakova i oni imaju tu neku dobru, da kažem, konekciju sa škorpionima, i budući da je sada naglašeno polje škorpiona, oni mogu opet da uživaju privilegije na više polje, u više aspekata. Naročito je bitno da im skrenem pažnju da, recimo, pošto već sam spomenula, Mars prelazi u sazvežđe, u sazvežđu je Lava, njihovo drugo polje, iako će im biti dobro, iako će im, da kažem tako, figurativno cvetati ruže, bilo bi poželjno da ne prave greške oko nekog investiranja. Finansije, novac, materijalne vrednosti, ovo nije dobar period da prave neke rizike. Znači, ili da se dobro raspitaju po onom principu tri puta meri, a jednom seci, pre nego što donesu neku odluku, ili da sačekaju povoljniji period, a povoljniji period je decembar mesec. Ali dobro, rakovi su romantične dušice, oni toliko i neće, većina bar njih, se nešto opterećivati finansijskim i novčanim konstrukcijama u toj meri. Biće presrećeni što će im u ljubavi dobro ići, u porodici, i njihov sjajan period je od 4. do 16. novembra i naročito od 26. do 30. Zatim lavovi. Lavovi, budući da će taj već više puta pomenuti Mars biti u njihovom sazvežđu, sada mogu da očekuju zaista jedan jako turbulentan period. To može da se odrazi na više načina. Ako su postavili sebi neke planove, ciljeve, važno je da ih upravo ostvare sada. Neko od nas se ponaša po principu je sad do kraja godine treba da završim sve ono što je važno, što je bitno za ovu tekuću 2024. godinu, jer ovi sad ulaze u taj idealan period, zaista to je ono foto finish. Tako da bi bilo jako dobro da svi njihovi ciljevi koji su im jako važni, oni su inače poznati više kao individualci, naravno i u ovom periodu mogu akcenat da stave na svoje lične sposobnosti, neće toliko zavisiti od drugih, naravno da bi ti njihovi ciljevi bili uspešni, ali opet prelaskom Venere u sazvežđe Jarca, naročito od 24. novembra, mogu da očekuju da će im ipak okolina biti od velike pomoći, iako su oni veoma ponosni na svoju ličnu snagu i na tu svoju individualnost. Presudnu ulogu će imati ili njihov partner, ako su, na primjer, u braku ili nema veze u nekoj ljubavnoj vezi, ili neko iz poslovnog okruženja. Te ne zavisi zaista na kraju sve samo od njihovih sposobnosti koje su sjajne. Također bih samo napomenula, kad su lovovi u pitanju zbog tog Marsa, važno je da tokom novembra nekako pravilno balansiraju sa tom svojom energijom, jer ako se previše isforsiramo u nekim situacijama,
To naravno kako kod koga može da se odrazi, ali pre svega zdravstveno. Pa može da poljulja neku njihovu zdravstvenu stabilnost. Te bi bilo poželjno da razmišljaju, da budu mudri pa razmišljaju o tome. Device. Device imaju jedan period tokom novembra oscilacija. Po onom principu promenljivi talasa. Ući će prvo u povoljnu fazu sa povoljnim mogućnostima. E sad, pošto su device isto po tim opštim karakteristikama veoma precizne, tačne, uredne, sitničave, pa ta sitničavost ponekad može da bude kontraproduktivna ili njima da oteža neke situacije, bilo bi poželjno da, recimo, u periodu od početka meseca, već od nekog drugog do 8. novembra, završe opet neke svoje prioritete, bez obzira da li je u pitanju posao ili porodični, ljubavni život. Zatim imaju sredinom meseca, ali kad kažem sredinom, to je od 18. do 22. 3. i onda ponovo od 28. do 30. Zato oni imaju tu neku krivulju, kao krivulja bioritma kad ide iznad ili ispod ose, pa bi bilo dobro da se upravljaju po onom principu: ako su ti povoljne mogućnosti, onda reaguj brzo. Ako nisu povoljne mogućnosti, one jesu device, inače mogu da budu i mudre i strpljive i negde analitične pre svega, da procene kada je pravi trenutak za delovanje, te bi im to bio najbolji savjet za ovaj period. Zatim vage. Vage, naravno, neka moja prva asocijacija kad god treba se priča o vagama, ljupkost, šarm, na pozitivan način neka koketnost koju oni imaju i zaista umeju da zavedu okolinu. To su te neke njihove osnovne prednosti. Njima je novembar interesantan i pozitivan. Kad kažem interesantan, donosi neku dodatnu dinamiku u njihov život. Vage inače ne žive pasivno i monotono i nisu sklone nekakvim povlačenjima, ali je ovaj novembar dodatno negde protežiran za njih, da recimo ako se bave nekim javnim zanimanjem imaće mnogo više sastanaka, izlazaka, nastupa nego u prethodna dva meseca. Zatim, ako sve će na neki način biti naglašenije, ako su imali neke pozitivne situacije u svom ljubavnom životu, ostalo zavisi individualno, te neke njihove veze ili partnerstva će dodatno cvetati. A ako su postavili neki problemi u njihovom ljubavnom odnosu, e sad i to će da poraste, ti problemi će biti još veći. E sad zavisi, uvijek postoje dve strane medalje u životu, šta u stvari želimo, čemu težimo i kad smo dovoljno sazreli da donesemo neku odluku o nekoj situaciji, da li je treba unaprediti ili je treba menjati. Tako da kod nekih vaga, kažem, sve to pozitivno naravno, jer vodi ka nekom boljitku. Idealan period je od posebno 9. do 17. novembra, a svi drugi dani su potencijalno pozitivni, samo je važno da se oni pravilno postave u datoj situaciji, da ne žure previše. Zatim škorpioni, ovo je njihov mesec, naravno i mnogi škorpioni ne samo da će proslavljati svoj rođendan, pa će im to na neki način ulepšati i obeležiti ovaj mesec, već očekuju mnoge privilegije, kao što je početkom, sredinom i krajem meseca dodatno više puta pomenuti za neke druge horoskopske znake uticaj faktora sreće. I to jeste zaista toliko bitno. Ljudi obično imaju različite stavove ili podeljene stavove, pa kao dobro, ako sam se ja dobro organizovala oko nečega, pa sreće nije baš toliko neophodna. Jeste, sreće je uvek neophodna, naravno, taj faktor, koliko god se mi dobro za nešto pripremili, što jeste važno i ostavljeni uslov, ali nije dovoljno. Tako da, na sreću, škorpioni će to imati ovaj put u obilju, neke dodatne situacije
gde će oni naročito recimo u periodu oko 11. 17. novembra negde zablistati, ostvariti ti neke zlatne, kako ja kažem, plodove, bez obzira da li je to i ljubavni život i poslovni život ili kombinacija jednog i drugog. I to je interesantno. Neki škorpioni ovaj put mogu da još bolje iskombinuju poslovne i privatne situacije i da, naročito ono što jeste takođe za njih bitno, sredinom i drugoj polovini meseca mogu da očekuju dodatne finansijske prilive. Zatim, ako razmišljaju o nekom investiranju, ulaganju, to je takođe dobar period, posebno od 21. novembra, da investiraju u ono što je za njih bitno i važno kroz polje imovine. Zatim nam je ostao strelac. Strelac može da se raduje, jer to je naravno po tim osnovnim karakteristikama jedan ne samo temperament, nego veseo znak. Ne znam da li javnost to zna, najveći ljudi koji su se bavili humorom, znači taj najveći potencijal da budu duhoviti, zabavni, se vezuje za sazvežđe Jupitera. Jupiter upravlja strelcem i mnogi strelci su veliki humoristi. E sad, ono što je za njih karakteristično za mesec novembar, ako planiraju neka putovanja, ako planiraju početak nekih novih poslovnih aktivnosti ili opet da proveru nekog svog znanja, ako pričamo o osobama, učenicima koji treba polažu neke različite ispite, period koji im posebno donosi važan uspeh u tim oblastima je period od 5. do 13. novembra i od 25. do 30. novembra. Zatim, strelci koji imaju malo nejasnu ili nedefinisanu sliku o svom ljubavnom životu ili bi da započnu novu ljubavnu priču, ulaze u jedan, rekla bih, idiličan period sjajnih aspekata koji će ih pratiti sve do kraja godine i naročito bi bilo poželjno za njih da donesu neke važne uloge o zajedničkom životu. To može da bude i početak ili nove ljubavne veze ili novog bračnog partnerskog odnosa i posebno taj period od 25. opet novembra je njima naklonjen, pa čak dodatno i oni strelci koji razmišljaju o potomstvu, o deci. Ovo je idealan period za neka nova začeća. Zatim jarac koji je veoma naravno uporan, istrajan, radan, disciplinovan, oni će imati tu privilegiju da malo njihovo srce, ajde kažem onako pesnički, smekša. Ulaskom Venere u njihovo sazvežđe oni će negde osetiti čari nekih emotivnih susreta, situacija, u pozitivnom smislu provokacija, i ono što bih astrološki i psihološki sugerisala, da otvore svoje prozore, naročito oni koji su slobodni, naravno, jer ovo je za njih idealan period za zaljubljivanje, ponovo za definisanje nekog zajedničkog odnosa, jer naravno tu imamo različite kategorije, i mlade i ljude srednjih godina i starijih godina, ali naravno ljubav ne zna za godine i nema veze u kojoj smo mi dobi, ako je to nešto što prepoznajemo i naročito obostrano prepoznajemo, onda, kao što sam rekla, treba da se fokusiraju na te svoje prilike koje će imati, a te prilike će ih pratiti tokom celog meseca. I ono što je naravno jako bitno kad je posao u pitanju, za jarce uvijek treba posebno naglasiti, slično kao škorpioni, i oni imaju sada dobar period za investiranjem ili sa poboljšanjem materijalnih, finansijskih, novčanih mogućnosti koje imaju. Naročito treba da očekuju te neke dodatne ili uvećane prilive od 10. do 18. i od 26. do 30. novembra. Zatim, Vodolija. Vodolija može posebno da se raduje zbog ulaska Plutona
u njihovo sazvežđe. I više puta smo pričali o uticaju Plutona, koji je u suštini najmanja planeta, ali najmoćnija, najinteresantnija, najzagonetnija, jer se o njemu u suštini najmanje zna. Vodolije, hvala Bogu, sada napokon mogu, kako ko individualno, pod broj 1 u narednom periodu da reše neke svoje bukvalno najveće pod navodnicima probleme, preokupacije, ciljeve. Za nekog je to posao, za nekog je to ljubav, za nekog je to zdravstvena situacija, za nekog je to, ne znam, putovanje, odlazak i tako dalje. Tako da im novembar otvara vrata i mogućnosti da oni uspešno realizuju te svoje ciljeve koje su postavili. Jako bitan period je za njih period od 11. do 19. novembra i od 25. novembra do kraja meseca. Takođe, vodolije mogu da uživaju nekim blagodetima lepšeg, urednijeg porodičnog života. I još jedna bitna, ozbiljna, važna napomena, a to je da treba da obrate pažnju i na svoje zdravstveno stanje u smislu neke redovne kontrole. Naravno, ne treba ništa da ih uplaši ili dodatno optereti, ali bitno je po onom principu ko se čuva i Boga čuva, da ako preteruju nekim stvarima nezdravog života, sada je idealan period da sebe koriguju. Kažem, naročito od 19. novembra, kad Pluton bude ušao u njihovo sazvežđe, oni mogu da žive, da kažem opet tako simbolično, moćnije i lepše, ali treba da budu i dovoljno mudri. I naravno, ostale su nam ribe. Ribe, kao možda, neko bi rekao čak najromantičniji horoskopski znak, ali u svakom slučaju, da li treba da ima prefiks naj ili ne, jesu romantični, romantične, jesu sanjalice. I njima je novembar takođe veoma naklonjen, zato što i ribe kao i rakovi i škorpioni pripadaju elementu vode, te sam početak meseca na njihovu veliku radost donosi neka bitna dešavanja unutar njihove ili ljubavne veze, partnerskog odnosa ili porodice ili sve zajedno. Takođe, ovo je plodan period ako ribe razmišljaju o potomstvu, o deci, posebno period od 22. novembra. Takođe, ribe mogu da očekuju sredinom meseca par osetljivih dana i taj osetljiv period je negde samo od 17. do 21. Kada je reč o finansijama, bilo bi poželjno da tad ne donose neke ishitrene odluke ili potencijalne rizike, jer će imati sjajnu priliku od 26. novembra da uvećaju neki svoj kapital, neko svoje stanje na računima koje imaju, jako povoljan period za ponovo ono ubiranje tih nekih zlatnih plodova i tog nekog bitnog važnog uspeha. Ana, hvala vam puno još jednom na ovom divnom objašnjenju šta očekuje horoskopske znakove. Svakako pozivamo gledaoce da vas zaprate i na društvenim mrežama i da naravno, evo, možete da kažete i vezano za vašu knjigu koja je sjajna, to su horoskopske kombinacije ljubavne, pa evo možete ovom prilikom i da pozovete gledaoce da kupe knjigu ili da je poruče na neki način. Mogu, naravno, to su ljubavna astropsihologija, 144 ljubavne kombinacije, gde naravno dat je prikaz svakog znaka sa svakim znakom, zato je 144. Ja moram reći da je to sjajna knjiga i da se mi ovdje na televiziji kunemo u vašu knjigu i kogod se zaljubi, prvo uzme vašu knjigu da pročita šta ste vi rekli o tim kombinacijama. Tako da, stvarno topla preporuka svim gledalcima. Hvala najlepše. Hvala vama, Ana, što ste i danas bili naš gost.